Izvolite, Mirjana, koja su to pitanja na koje želite odgovor? Ja vas jako loše čujem. Ne možete da nas čujete kada ne govorimo ništa dok slušamo vas. Ja vas slušam preko govornice, ali jako vas slabo čujem. Preko govornice? Molim? Preko govornice? Da, da. Dobro. Eto, potrudit ćemo se da budemo možda glasniji da biste nas bolje čuli. Pa što zovem sa mobilnog. Sa mobilnog, dobro. Izvolite, koja su vaše pitanja? Ja bih htjela da pozdravim Maju. Jako mi je lepa i draga. Hvala. Htjela bih da je pitam kako je sa zdravljem i kako je progurala zadrugu i tako. Kako si sa zdravljem i kako si pregurala zadrugu? Što se tiče zdravlja, moram da priznam da sam tu dobro. A mentalno? A u zadruzi... Da to nikada nisam bila. U zadruzi što je bilo... Tu postoje neki stanari, Darko. Jao, jadna ti bila, da. Reko, jadna ti bila u zadruzi. Što jadna? Pa mislim, kako da kažem, svi su onako iskorištjavali, kako da kažem, pa je zaludili, pa je ostavili, pa ne znam li ja kako da kažem. Znate? Pa dobro, zavodila je i ona i igrala se sa muškim srcima. Da, jeste, ali ona mi je bila najinteresantnija u zadruzi. Maja, zbog čega? Da. Najveća? Najinteresantnija, zbog čega? Pa mislim, onako je bila za sve, za sve. I za šalu, i za zabavu, i za ozbiljno komentarisanje, i za šou, jel da? Da, da. Pa, složit ću se sa vama, jeste. Ja mislim da sam negde reality igrač, slobodno mogu tako da kažem, jer samim tim kad uđemo u reality, mi smo reality igrač, koji je svestran i koji je dobro kotiran na svim poljima. I što se tiče crnog stola, i ljubavnih odnosa, i žurki, i komentarisanja. Apsolutno kompletan reality igrač. Ja to mislim za sebe bez lažne skromnosti. Sada se foliram ovde, a opet ništa ne radim fake. Znaš, ne bih sad mogla lupati da se posvađam s tom, a da to nije od srca. Ne bih mogla da uđem sa nekim u odnos, a da to nije iz srca. Ok, ne mogu baš svakog da zavolim kao možda nekog. Eto, tek tako. Ali, znaš, opet negde sve što radim ima negde nekog smisla. Dok, na primjer, postoje osobe koje su klasične amebe i koje ne rade ništa i onda očekuju... Ko su bile te osobe u zadruzi 6? O, pa Darko, ima ih. Sad kada bih krenula, ne bi do 5.20 dok je traja emisija završila. Znaš, počevši od visoko kotiranih do... Sad, razumeš? Ali, no, nebitno da nastavim dalje. Ja isključivo se vodim negde da ljudi mnogo više poštuju iskrenost i da žele da gledaju šou i zanimljivost, žurke, šale, druženje, ljubavne odnose, nego da ono, kao ja sam polirant, ja sam fina, pa nije to tako. Pa budi to što jesi. Više će da te prihvati cene nego sad kao da sediš i poliraš se. Bar ja to tako gledam. Ja sam uvijek voljela, na primjer, jake i sposobne žene, više nego neke koje, na primjer, od mnogih, znaš kako, uvijek negdje su ti u samom vrhu žrtve. Zašto? Zato što narod, ne kažem za sve, čast izuzecima, ali narod voli to jadna žrtva. A što ti nikada nisi birala da budeš žrtva? Nikada. Pre ću biti dželata nego žrtva. Jer ja sam neko ko je jako jak, ko je borac u životu i ko je negde svoj, pa makar ispala najgora, nikad ne želim da se foliram i da... Pre ću se predstaviti negde da sam i lošija nego što jesam, nego da prodajem magu ljudima. Takva sam, znaš, ne volim da me neko sažaljeva. Bolje me ono ispljuji, reci evo, najgore, takva je, kakva je, ali samo nemoj da me žališ. To nema ništa gore nego da me neko žali. Kao, joj, jadna, evo, pobedila je jadna, lupam. Lupam, razumeš? Lupaš, kao, tu si tek tako ovako rekla, dala primjer. Dobro, navela sam primjer sad, imamo tu više slučaje. Mirjana, izvolite. Darko, jako si... Kako da kažem, jako si interesantan i mislim šala i sve vama. Hvala vam. Da, ja bih htjela da kažem Maji, u zadruzi je najviše nju cenio Januš.
Janjuš je Maju najviše cenio, to kažete. Da, mislim, zavoleo je i prihvatio je njene reči. Pa dobro, ali ne bih bio saglasan baš sa vama da je on pokazao i dokazao da Maju najviše cenio u zadruzi. Bilo je tu i svađa i uvreda, setite se sam. Pa bilo je, ali mislim, on je više popuštao sve njoj. Mislim, kako da kažem. Dobro, imaju konjske živce. Maju treba preživeti. Nije, znaš kako, ja mislim da sam ja jedna totalno lagana osoba, nego ljudi ne mogu sa mnom iz razloga što ne mogu sa... Kako si lagana osoba, Maju? Evo sad ću ti objasniti. Ljudi ne mogu sa mnom iz razloga što ne mogu sa samim sobom. Zašto? Zato što ja sam neko ko ne vara, ko poštuje partnera. Ali čekaj, evo da te pitam. Gledali smo u zadruzi tvoje emotivne veze. Imala si ih nekoliko. Za spoljni svet pre zadruge, tu smo čuli neke stvari, ali ne znamo, nismo pratili. Da li si imala, da se ne uvrediš, neku normalnu emotivnu vezu? Naravno. Koja je trajala 5 meseci, godinu i po dana, koliko već, a da nije bilo dramatičnih svađa, da nije bilo... Sa čorbom. Evo naprvo, zašto nisam sa čorbom, pozdrav za Ticu, zašto nisam pravila sa njim scene? Zato što me... Okej, imao je te neki... Postavlja se pitanje da li je problem u tebi ili u svim tim ljudima? U svim tim ljudima. Stvarno? Da. Loši izbori. Darko, znači ja kada sam bila sa Janjušem, ja, na primer, eto, ajde kažemo najveći ljubav, ja sam ušla iskreno sa njim. On je taj koji je bio zauzet. Nisam ja nikoga terala da bude sam. Dobro. Posle Janjuša, kada se desilo ono za trudnoću i sve, ja sam posle toga ušla u odnos sa Filipom, koga sam stvarno iskreno zavolela i ko mi se našao u trenucima kada mi je bilo najteže. On je ušao u zadrugu, prevario me sa ovom iz... Kako se zove ona? Ne mogu da se sedi pevačica. Kao pevačica? Sandra Čaprić iz Ivanjice. Bravo. Sa tom. Pa onda Dalila i cela ta priča. Onda uđem, bude sam... Ali hoću da ti kažem, ne vidim da sam ja tu napravila neki problem. Moja ljubomora koju posjedujem u sebi, koja je moja velika mana, isključivo zato što mi oni daju povode za to. Ti kada si prema meni fair i pošten, to ne postoji, ali ne možeš sa ovim mozgom i sa ovim klikerom da se zajebavaš. Žargonski rečeno. Znaš, nisam ja sad tu neka seljančura ili neka brđanka, pa da sad meni dođe neki tu frajer da prodaje maglu kao lupom Zvezdan Anđeli ili razumaš me. Tako, na primjer, da ti napravim, eto, čist primjer. Komparaciju. Komparaciju, bravo. Znaš, postoje žene koje trpe, i koje, eto, ćute, znaš, zažmure na jedno oko i ne vide ništa, ja neću. Zašto bih kad ne moram? Pre ću biti sama i raditi u životu ono što ja želim i što me čini srećom, nego da me neko pravi budalom. Što ja sad kao sad sedim i kao muž me vara, dečko me vara, ja sedim kući kao fine, ja super, imam muža, blago meni. Ma nemoj. Sama, svoja, sposobna, nezavisna i bude vam lepo u životu. Čovjek sebe najviše zavoli kada nauči sam sa sobom. I to je definitivno istina. E, pa tek onda možemo da pričamo za dalje. Mirjana, izvolite. Može Maju da dobijem. Evo, tu je Maja, slušava sve vreme. Majo, imam jedan odgovor da te pitam. Da li Filip neće biti sigurno sa ovom Danilom duže? Opet će on tebi se vratiti, pošto je on jako tebe zavoleo. Ali Filip nije sa Dalilom već dugo, dugo. On je sa Aleksandrom. Ne znam da li to znate. A to niko ne zna. On? Sa Aleksandrom hoće da kažem. Ja sam pogrešila. A pogrešili ste, dobro. Da, pogrešila sam. Mislite da će Filip da se vrati Maji kad tad? Da, kad tad. Šta kažeš ti, Majo? Jer je najviše Maja bila s njime. Šta da kažem? Ono što misliš. Da li? Šta tačno? Gledateljka smatra da će se Filip tebi kad tad brže bolje vratiti i da neće ostati sa Aleksandrom zato što tebe najviše voli. Da li deliš njen stav? Pa ne mogu ja da uđem u tuđu glavu i da gledam kako ko razmišlja i da li postoje još te neke stvari. Iskreno da vam kažem, stvarno ne razmišljam o tome jer je na taj odnos stavljena tačka i ja želim se usreću. Ako je neko srećan, ja želim svu sreću i to je to u principu. Sad ne znam da li će to potrajati, dok li će trajati, niti me interesuje, ali neću svakako apsolutno jednu ružnu reč izgovoriti, niti se vraćati na te neke stare stvari. Samo ću reći da sam ja bila u tom odnosu iskrena, 100%, i to je to. Mirjana, imate još neko pitanje?
hoću da vas pitam za Anu. Vi ne vedujete da je ona imala nasilje u porodici? Ili, Maju, ja sam imala nasilje u porodici, imala sam dečicu, dva sina maleni, pa mu je ostavio samu i matretirao i svašta. Majo, da li veruješ da je Ana imala nasilje u porodici ili ne? Pa ne znam, da ako nisam ja živjela sa ljudima u kući, sada ja mogu da razmišljam ko je kako živeo, ali verujem da su se dešavale neke situacije s obzirom da smo imali priliku da vidimo u zadruzi. Kakav je odnos između Zvezdana i Ane. Zvezdan prema meni nikada nije bio loš, čak je bio jako dobar. I ekspeditivan. Pa ne mogu da kažem ništa loše za njega. Znaš, prema meni lično nikada nije pokazao ništa loše. Ali prema Ani jeste. Da sam na njenom mestu, naravno, da bih... Ono što Ana uradila je ništa. Veruj mi, ja bih mu napravila haos od života. Da je meni to uradio. Ali, sa moje tačke gledišta, što bi rekla Žakica, ne mogu da kažem ništa loše, jer čovjek meni ništa loše nije uradio. Znaš, tako da, očigledno, svako u tebi budi nešto drugo. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju. Što je u tebi probudio Zvezdan? Pa Zvezdan... Pa nije ono što sam očekivala. Znaš, Zvezdan je prema meni bio jako dobar, ja sam prema njemu bila super. Eto, to je kad tad moralo da se desi. Ja sam to rekla da će da se desi i to se desilo. Znači, nije sad to kao grom iz vedra neba, otkud sad Maja i Zvezda. Ne, ja sam rekla to će se desiti i to se i desilo. Dobro, nekako sve je išlo ka tome. Sve je išlo ka tome, definitivno. Koja je Anđela? Pa ona njega nije interesovala za tri života, razumiješ? Kako nije? Pa nije, po mom mišljenju, da je to bilo dovoljno jako. Ne jedna Maja Marinković. Niko na ovom svetu to ne može da rasturi. Kao i sve ostale odnose koje su bili zastupljeni u tom trenutku u zadruzi. Ali, hoću da ti kažem jednu stvar, a to je, kad je nešto dovoljno jako, ne postoji osoba da to sruši. Tako je i odnos Zvezdanova i moj. Mirjana, imate li možda neko pitanje ili je to sve? Htela bi da pitam za Acu, da li je sa Acom zajedno. Ja bih želela sve najbolje da bude sa Acom. Sa kojim Acom? Pa ovim, kako se zove, što je s njime, prva ljubav što je. Da li je Ana sa njim? Ana, da. Pa jeste, koliko znamo. Da. A ovaj pukovnik stalno se javlja ko nenormalan. Bez veze. Ne znam, nema ga večeras, ne znam šta se deša. Pa nema ga, ni ne treba. Zašto je njemu toliko zapelo za Anu kad ona ima njenu ljubav? Ali je on ubeđen da je on Anina ljubav i da je Ana njegova ljubav, tako da to njemu ne možete dobiti. Pa da, ja možem da kažem i ovaj je moja ljubav i ovaj, a od toga ništa. Razumem vas, Ali, ali... Hvala Mirjana što ste se... Da, htjela bih da vam kažem moj primer. Ja sam u kolicima. Dobro. Bolesna. Ne možem da hodam. Kolica su mi skroz otišla u propast. Ne možem da koristim. Živim od socijalne pomoći. Imam dva sina koji me ne gledaju već 10 godina. A u selu su. Užas, šta da vam kažeš? Evo, pukle su mi naočare, gledam na jedno staklo vas. A nemam od čega da kupim naočare i kolica ni ništa. Jedva preživljavam. Jako mi je žao što to čujem, nadam se da će se javiti možda. Ja sam bila pre 10 godina u bolnici. Kad sam došla kući, ono sve rupetine... U kući, a pasova, 30 pasova u kući, po glavi, nisam mogla spavati dan i noć. Jer to mi verujete. Ne znam odakle ste, ali verujem da treba da se... Ja sam iz Lalića, tu kod Odžacka opština. Obratite se lokalnim vlastima, obratite se opštini, centru za socijalni rad, komšijama. Ja dobijem socijalne centre rada. Siguran sam da postoje ljudi koji bi vam pomogli, samo je možda potrebno se vaša priča čuje i da se malo ljudi angažuju. Pa tražila sam ja pomoć od socijalnog centra rada. Oni su mi rekli da ja dobijam socijalnu pomoć.
Jeste, koja verovatno nije dovoljna, budući da nemate baš adekvatne, po svemu sudeći, uslove za život. 12.000 je sve... Ja živim, možda vam reći? Kažite, pa da... Znate da ja živim od 12.600 dinara. I dažbine plaćam i hranu. Preživljavam. Jako mi je, gospođo, žao što čujem ovakve stvari. Da li bi mi mogli nešto da pomognete, bar kolica ili nešto? Eto, čuli su ovo ljudi, čula je javnost. Uključili ste se u emisiju koju mnogi gledaju. Znate kako mi je teško kad mi sinovi ne dolaze. Jedan mi je u mojej ulici, a drugi je imao svoju firmu, butik, i ne dolazi da me vidi. Ja ih od malena, muž me je ostavio i tuko me i svašta, jer oni su ostali sa mnom. I do kraja otišli su kod njega i ja sam bila dobra, a on je... Ja sam bila onda, nisam bila dobra, on je bio dobar. Ne znam šta da vam kažem, jako mi je sada sve ovo tužno i potresno. Nismo ovdje, nažalost, da se bavimo tim stvarima, već nekim drugim, ali eto, kada već ovo čujem da su vam sinovi tu isto mesto, jedan sin čak u istoj ulici, ne obilaze vas, treba da im bude sramota. To je stvarno užasno. Vaš sad apel su čuli brojni ljudi, brojni gledalci. Ukoliko je neko u prilici želi da pomogne, neka nam se javi, pa ćemo već to iskoordinisati da vas spojimo i da pomognemo. Hvala vam, Mirjana, mnogo što ste se javili. Ja sam ih prijavila u socijalni centar rada. Oni su mene se odrekli. Odrekli se mame. Šta da vam kažem? Strašno. Šta da vam kažem? Jako ružno, odvratno i užasno. Prođe sin, izvinite što vas prekidam. Prođe sin kolima ovudan pored moje kuće. I ne stane uopšte. Prođe, kad moram reći, kao pored govna. Strašno. Užasno, užasno. Eto, i ukoliko i oni sada gledaju, sramite se, stidite se. Ne znam što da vam kažem. Hvala vam mnogo što ste se javili. Žao mi je zbog svega ovoga što sam čuo, ali eto, verujem i nadam se da će se stvari promeniti, da će biti bolje. Ima dobrih ljudi, ne treba da gubimo nadu i uvek negde kroz život bi trebalo da nas vodi optimizam. Jer koliko god da je loše, mora u jednom trenutku se okrenuti i da bude dobro. Znate, svi su imali takve situacije u životu. Kada ide pa ne ide, pa sve tako u krug, to je sve život, ali tako. Ajmo na Twitter da vidimo šta to Maju pitaju titaraši, na koji način komentarišu.